Radionice akrobatike, hodanje po žici i oslikavanje lica izazvale su veliko interesovanje dece. Tadija, šta se tebi danas ovde najviše dopalo? Pa, ja sam htio da dođem tu, da mi... Nacrtaju? Koga? Spider-mana. Jana, kako ti se dopada ovaj program danas? Pa, sviđa mi se, nije loš, ima i osrtavanje lica, i žongliranje, hodanje po žici. Jesi probala to do sad? Pa, nisam. Animatori koji su se družili sa decom su članovi akrobatske grupe USB iz Niša. Deca imaju prilike da probaju deo naših veština. Mi se bavimo modernim cirkusom, bez dresera i životinja. I doneli smo ovde slackline, ova traka po kojoj se hoda. Zatim pokazat ćemo žongliranje, motku sa trakama, tanjire, marame i tako, mnogo. Inače imamo širok spektar stvari koje radimo, ali omogućili smo samo deo da pokažemo. I deca uvek uživaju. Od 4. i 5. avgusta takođe ovde na tvrđavi još dva dečija programa. I 5. avgusta će biti mađioničar Igor, koji je bio takođe pre neku godinu bio kod nas, pa verujem da će tu doći i odrasli malo da uživaju u programu. Mi smo zaista mislili da će ovde ispred tvrđave u parku Kaleda zaista da bude dobra atmosfera i za koncerte i za ove dečije predstave. Zbog toga smo se odlučili tu da radimo, jer zaista na trgu bi bilo prevruće i za ove koncerte, a naravno i za ove dečije predstave, a naravno i za koncerte. 7. i 8. avgusta održaće se Međunarodni folklorni festival. Osim ansambala iz Srbije, učestvovaće i gosti iz Bugarske i Severne Makedonije. Održaće se i sajam knjiga na trgu.